Dragi moji, pozdrav svima. Nešto nevjerojatno se dogodilo i želim to da podijelim s vama. Znate, pre nekih 10 dana bio sam tamo u Istri, ovako sam isto šetkao i pomislio sam, Bože, baš je super krenulo ovo. Ljudi prijavljuju se za školu za čarobnjake, ovo novo, želim to tako da podijelim sa njima i da vidimo kako ćemo to dalje da vodimo, kako to dalje da se dešava. I u tom momentu, par minuta kasnije, meni stiže video od jedne čarobne devojke. Video je trajao 7 i nešto minuta. Ja kako sam ga kliknuo, ja sam shvatio, to je moj poklon od Boga za rođendan unapred. I onda sam pogledao taj video i rastopio se, rasplakao, uživao. To je jedna devojka koja je prošla školu za čarobnjake u prethodnu, a onu tamo prethodnu je njena majka. Da čujete samo to, jako bih voleo da čujete. Zbog vas lično, ne zbog neke škole za čarobnjake ili nečega, prosto čujte ovu devojku. To je to. Ćao. Ćao, Maki. Snimam ovaj video specijalno za tebe. Jednostavno ne mogu da verujem šta se trenutno desilo. Ništa strašno, ali prosto ovo je nešto što je mene onako malo trglo. Već danima, kako je krenula ova situacija sa decom i jednostavno sa svim tim stvarima, ne mogu da ne osvestim da sam svaki dan u prevozu i među te ljude i dešava se da mi nekada prođe misao kroz glavu, ono, ko se sve nalazi u autobusu i šta ako bude nešto od nekih situacija. Međutim, ja to ne dam da me pobedi. I zato i nosim tvoju knjigu i čitam tvoju knjigu i nekako tako provodim vreme u autobusu i mnogo mi prija i mirna sam. Jesam mirna, ali jednostavno ne mogu da kažem da mi nije prolazilo kroz glavu. Ja sam prošle godine položila vožnju i mi smo tada imamo karavan auto koji je dosta veliki. I ja zaista sam navukla strah vozeći taj auto, da li je to zato što je on veliki ili je to samo, mislim, verujem da je barijera u mojoj glavi, ali kad god bi vozila taj auto imala bih neki otpor i jednostavno plašila bih se svega i svačega i ne uživam u vožnji jednostavno dok to vozim. I onda sam shvatila da u suštini meni treba neki mali gradski auto kao što je Smart, ono. Da mogu da funkcionišem, da ne moram da razmišljam o parkiranju, da mogu lako da se prestrojim. Nekako onako ženski pravi auto koji će onako biti moj, jer ovaj karavan nije naš, to je od Borisovog tate koji nam je dao, ali svakako da kažemo da je naš unutar porodice. I negde je ideja da kad budemo imali novčana sredstva, kupimo meni jedan Smart koji ću moći da ono akam svuda po gradu i ono, pojačam muziku i neće da me zanima ništa i slično. I pošto je sada u Beogradu ludnica što se tiče vetra i vremena, prosto je nemoguće nositi kišobrane iako kiša pada, vetar duva nesnosno, izgleda da je rešio da očisti sve što ima da se očisti ovde na ovoj teritoriji. I sada idem, penjem se uz ustaničku, idem do nekog tržnog centra i teško mi je, baš mi je teško nekako vreme, ono kao da su se spojili nebo i zemlja, duva vetar, pada kiša, teško se hoda, tako ti neki otpori, svašta nešto. I samo mi padne misao, Bože, kad bi samo mogla da imam auto svoj, ono, kad bi imala samo svoj autić, sednem i ne razmišljam koja je doba napolju. Znači, da li padaju snegovi, govna, šta god, sednem i ne uživam. I nije prošlo ni pola sata, momak mi šalje poruku, spremi pare, kupio sam ti auto. Kupio sam ti Smart. Ja čitam onu poruku i ne verujem. I zovem ga i kažem, ima me zezaš, kaže, ne, kupili smo Smarta u Švajcarskoj za 500 i nešto franaka. Krem je, onako, automatik, benzinac. Samo da ga, kaže, malo sredimo, da ga očistimo dubinski i možeš da uživaš. A pre par dana je mama, pošto ona jako želi da ja budem samostalna, da imam svoj auto i da budem samostalna i sve, mi je isto u suštini predložila da ja sebi kupim Smarta, iako ja
iako sam ja to i planirala, samo što nisam sa njima pričala sad nešto preterano o tome. I zovem mamu, mama je trenutno sa tatom u manastiru Gračac, blizu Vrnjačke banje, ili Mataruški, ne mogu da se setim. I ja je kažem, izvini, mama kaže Dragička, morala sam da prekinem. I kaže, mama kaže Dragička, i ona kaže Dragička, rekao, kupio mi je Boris Smart. I ona je u tom trenutku se sva bila naježila, meni su suze bile u očima, ja ne mogu da verujem šta se dešava. Onako, samo pola sata je prošlo kada sam ja rekla kako bi bilo dobro da imaš svoj auto. I onda da za pola sata ja ga imam i odmah si mi ti pao na pamet. Izvini, ali... Neverovatno je kako su... Neću da kažem kako je malo stvari potrebno da budemo srećni, ali kako je divno raditi na sebi, staviti sebe na prvo mesto, ispisati svoje želje, posvetiti se svome radu, svome miru i kako ti samo stvari dolaze. Jednostavno, ja sam oduševljena. Inače, prošle nedelje sam dobila novu poziciju, odnosno to je pozicija koju ja trenutno i radim, samo što se drugačije zove u ovoj novoj firmi. Dobila sam povećanje plate. Evo sada auto. Planiramo neka putovanja. Planiramo da se uzimamo skoro. Toliko je nekih divnih stvari koje se dešava da ja prosto... Kao, neću reći kao da sanjam, ali jednostavno... ne mogu da verujem da se to dešava i da sam uspela u svemu... ovih godina koliko sam radila na sebi i koliko je ova škola zaista svima promenila život. Ne moram da ti pričam o moje mami, ona će ti reći kada te bude videla, ali ti ne možeš ni da zamisliš šta se njoj sve dešavalo. I koliko je ona druga osoba. Kao kad se ti obriješ, pa budeš drugi čovek, tako je ona sada druga osoba i meni je srce puno. Puno. I uz nju i moj tata koji te prati i sluša i nekad se šali i nekad i kaže jao kako je Marko dar od Boga, ali on to zaista misli. Toliko su se njih dvoje ispojili i koliko su u onoj zajednici imaju jedno drugo, uživaju, planiraju more. Zaista izvini na ovim suzama, ali jednostavno ne umem drugačije da ti izrazim svoju ljubav i svoju zahvalnost na svemu. Ti si zaista nešto posebno. Zaista posebno i mnogo sam sreća što te imam u svom životu. I hvala ti. Hvala ti na svemu.